Ćao društvo, evo mene opet. Ajte da se potrudimo danas da nema upadica i da nema nikakvih komentara. Danas ćemo napravimo jedan kolač koji ima malo neobično ime. Svima vama je poznat naziv i uopšteno ime marcipan, koji se obično pravi od šećera, mlevenog badema i nešto malo vode. Inače je jako tvrd i služi za pravljenje koje kakvih razraznih figurica i ukrasa na samoj torti, na samim kolačima. No, danas ćemo napravimo kolač koji se zove marcipan i koji nema veze sa samim marcipanom, koji služi kao smesa za pravljenje figurica. Dakle, treba će nam 4 cela jaja, treba će nam 2 puta po 300 grama šećera, treba će nam 150 grama mlijeka, treba će nam 100 grama ulja, treba će nam jednom 50 grama oraha, drugi put 200 grama oraha, treba će nam nekih 180 grama brašna, treba će nam 6 supenih kašika vode, 1 margarin, dobra kašika kaka, nekih 100 grama čokolade. U jaja ćemo sipati, naravno, prašak za pecivo, to sam zaboravila da kažem. U cela jaja ćemo sipamo 300 grama šećera, evo ovako, i mutit ćemo taj šećer sa jajima sve dok se šećer potpuno ne istopi. Pa ajte da to uradimo. E, kad se šećer ovako istopio, vidite kako je sad jaje pobelalo lepo, dodat ćemo u to ono naše mlijeko, znači 150 grama mlijeka, evo ovako. Dodat ćemo i 100 grama ulja, evo ovako. Uključili ste rernu da se greje. Dodat ćemo 50 grama oraha i dodat ćemo onu kašiku kaka. To ćemo sve lepo da sjedinimo, pa ćemo onda počnemo da dodajemo brašno i prašak za pecivo. Kad smo to sjedinili, vidite da se smesa proredila, ja imam pripremljenih 180 grama brašna, dodavat ćemo malo po malo. U principu ide puna količina, ali opet sve zavisi od same veličine jaja, kolika su jaja. Tako da nekad zna da se desi da ode samo 150 grama brašna. Evo, ajte da dodamo još. Evo vidite koliko je ostalo, zaista jako malo u ovom čančetu je ostalo. Pa ajte sad da umutimo to. Kad ste sve sjedinili, zna se nekad desi da jaja budu baš velika, pa onda treba nešto malo više brašna. E, kad ste sve sjedinili, ovako proverite kašikom, vidite, to je ta gustina otprilike koja je gustina obična patišmanja. I sad ide u prethodno podmazan bleh u rernu na 250 stepeni i pečemo dok kora ne bude gotova. Znamo da je kora gotova, onda kad uzmemo čačkalicu, izvučemo čačkalicu, a ona ostane suva. E, društvo, kao što vidite, naša kora se potpuno ispekla. Lepa je, nežna, vazdušasta i meka. E, sad ćemo pređemo na, nazovite to, preliv, fil, kako god. Uzet ćemo onih, koliko imamo, uzet ćemo 6 supenih kašika vode, ovako, i sasućemo jednu šerpicu, uključimo lepo šerpicu, i sasućemo u to onih novih 300 grama šećera koje imamo, da se šećer i voda otope. Znači, držimo na ringli da se šećer otopi, sve dok ne dobijemo onako belu penu gore, da znamo sigurno da se šećer skroz istopio, a da se nije karamelizovao. E, kad se naš šećer ovako istopio, ono što sam zaboravila da vam kažem, šećer kad stavite sa vodom, nikako nemojte da mešate kašikom. O, zamagli se skroz. Sad ćemo da se samo malo odmagli objektiv. E, jer vidite da ono ima tu svoju belu penu gore. I sad ćemo dodamo onih 4 žebra čokolade unutra. Promešat ćemo to ovako, da se čokolada istopi. Onda ćemo u to
da dodamo jedan ceo margarin, evo ovako. Evo, dodali smo margarin. I sad ćemo pustimo da se to istopi, skloniti sa vatre i nek se istopi. Toplota ovog šećera i vode će da istopi margarin. Pa ajte da to sad otopimo lagano, pa da nastavimo dalje. E, kad se margarin ovako otopio sa onom čokoladom, uzmite onih preostalih 200 g oraha, sotresite unutra, promešajte i dobit ćete jednu onako poretku smesu, nije ono nešto ekstra gusto. Evo vidite i sami. To ćemo dobro da promješamo. Ja sad radim sve jednom rukom, pošto snimam sama, rekao sam danas bez upadica i bez koje kakvih raznoraznih komentara. To je dok mi se kamermani malo ne opasulje i ne dođu u sebi. E, kad smo sve to promješali ovako, nadam se da nemate krivu rernu kao ja, pošto se meni kora malo iskrivila, ali ništa strašno. E, kad smo to tako sjedinili, lepo uzmite i samo prospite na ovu koru. Evo ovako. Evo, društvo, prosuli smo naš preliv, film, nazovite to kako god hoćete. I sad ćemo ostavimo naš kolač da malo stane, da se ohladi, pa ćemo ga isečemo da vidimo šta smo mi to dobili. Evo ga, društvo, naš kolač marcipan se ohladio, pa ajte da vidimo kako on izgleda. Ja nikad nisam bila vična u vađenju ovog prvog parčeta, ali ajte da probamo. Znači, ovaj fil, preliv, kako god vi to nazvali, se stegne gore i dobijemo klasičan fil, čokoladni sa orasima. Rekoh, marcipan svi smatraju da je poslastica izuzetno slatka, čiji je osnovni deo, osnovni sastojak badem, mleveni badem, i koristi se za pravljenje kojekakvih raznoraznih figurica i uopšte ukrasa na samoj torti. Elem, evo, kao što rekoh na početku, ovo je kolač marcipan, koji evo kako izgleda kad se iseče. Znači, možete da ne stavite u koru kakao, kora će biti nešto malo svetlija, ništa strašno, ali ne morate. Društvo, probajte da napravite, šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce, a se uskoro vidimo sa nekim drugim receptom.